そこの子供、どうした？何を泣いている？いないの。いない？誰がだ？お母さん。はぐれたのか？いないの。そうか。なら一緒に来るか？いないの。お母さん。いないの。いないの。いないの。いないの。お母さん。いないの。いないお母さん。ないの。いないおい。Teste preludi! Teste preludi! Dobar dan. Obradite svoju porodicu. Ulepšajte domaći ambijent. Ja ste super, vidi. Možda nešto ovako za vas, gospodine. Slušaj, Da Vinci, se teraš bre u pičku materinu. Evo ga pas koji pali ga svjetlo. Ajde, ustani, bravo. Ajde, da pokažemo kako ti je, stani. Ajde, ugasi, dobro je, ugasi, dobro, dođi ovamo. Ajde, sad sedi, čekamo, dođi ovamo, 3, 2, idi upali, bravo, idi upali. Upali svetlo da se gledamo u oči. A sad, kerenje. Vidjet ćemo. Šta ti je? Što se tako ponašaš? Pa ovo je ipak samo igra. Znam. Kako režiram? Jebote! Pa koji je bre ovo žanr budalo jedna? Što da ne, malo ovo ono kao umetnički. E pa klinci, uz ovo je čika neki haram.